Moj gost danas i direktor ekonomskog razvoja opštine Gračanica, Nebojša Milovanović, kome želimo dobro jutro i dobrodošlicu u studio. Dobro jutro vama i vašim gledocima. Evo, ovako, govorimo o ekonomskom razvoju opštine. Imali smo nedavno, pratimo vrlo često šta se dešava, potpisivanje poslednjih ugovora, mislim da se radi o Nemačkoj jednoj fondaciji. To je poslednje u nizu, naravno, bilo je tu još projekat, ali eto da krenemo od toga možda, od kakvog je značaja o potpisivanju. Prvo bih hteo da vam se u svoje ime i u ime opštine zahvalim na pozivu. Pa da, na početku bi da pre svega pohvalim saradnju sa vašom medijskom kućom koju imamo jako dobru i na takav način se trudimo da je ono što mi radimo da građani budu što bolje informisani. Tako je, dobro ste rekli, u ovoj godini smo niz nekih projekata imali na polju ekonomskog razvoja, to je zapravo svi projekti za početak, to su zapravo ti neki start-upovi koji se baziraju za pokretanje tih malih biznisa, to je ta neka prva faza koju radimo. Imamo jako dobru saradnju sa većinom organizacija koje ovde funkcionišu u ovom delu teritorije. I samo neke naravno od njih bi pohvalio, to je organizacija PREDA, organizacija ASB, organizacija IOM i naravno još mnoge druge, HELP naravno i mnoge druge koje neće mi neko zameriti ukoliko ne spomenem. Pitanje koje ste postavili je da pre par dana smo imali taj završnu fazu potpisivanja 21 granta za pokretanje 21 malog biznisa. Organizacija PREDA je preko nemačke vlade obezbedila grantove u iznosu od 2500 evra po svakom dobitniku, od čega je 1800 evra bio grant same organizacije, ostalih 700 evra je polovinu sufinansirala opština i polovinu iznosa je bio u obavezi da svaki dobitnik granta donira sam sebi na svom računu. Šta znači zapravo porodični i mali biznis? Da li postoje neka uslovljenost čime će se oni baviti ili je to ostaje izbor? Pa, u suštini ne postoji uslovljenost zato što sve to zavisi od samog poziva. U samom startu kad krenemo sa obradom tih podataka mi odmah u startu vidimo šta je to što se traži na svakom pozivu. Nijedan poziv malte ne nije isti. U ovoj godini je malo veći akcenat stavljen na promociju ženskog preduzetništva, jer su donatori procenili da je zapravo žensko preduzetništvo, da su zapravo žene jako malo zastupljene u tom biznisu, to je da su zapravo, da je neki jako mali procenat da su one zapravo vlasnice biznisa. I u zadnjem pozivu smo imali da je poziv bio baš sveobuhvatan, što znači da je podržavao i usluge zanata, usluge poljoprivrede, naravno proizvodnja bilo kojih poljoprivrednih proizvoda i te neke uslužne delatnosti koje su bile. Jako brzo očekujemo isporuku tih samih mašina. Zaboravio sam samo da kažem da je praksa već duži niz godina da niko od dobitnika ne može da dobije to u novcu. Već se to donira u obliku mašina ili tih aparata koje će oni kasnije koristiti za svoj biznis. A na pitanje šta znači, pa mislim da mi je negde krajnje vreme da zapravo svi, jedan dobar broj ljudi zapravo shvati da treba da radi za sebe i da ne radi nikad za nekog drugog. I na takav način smo mi tu da podržimo sve one ljude koji su spremni da neku svoju ideju realizuju. Kako su dosadašnje iskustva? Ima ljudi koji su uspeli da sa tako nekim manjim poslom krenu uspešno? Znate kako, ima i tekako dobrih primjera. Negde poenta priče jeste da jedna porodica koja je, na primjer, jedan ću samo banalan primjer da navedem, koja recimo se bavi šivenjem ili ti uslugom krojači, kako god da to nazovemo, jedna porodica može da pristojno živi od onoga što normalno, pre svega mora da mnogo radi, ali mislim da je rad i treba da bude na prvom mestu.
tako da negde se baziramo da jedna porodica sa tim grantom, ukoliko već i imaju možda nešto u svojoj kući vezano za ono što bi hteli da prošire, mislim da jedna porodica četvoročlana može da živi bez ikakvog problema od onoga što sada mi dajemo. Poenta priče jeste da je teško, da su nekako ljudi naviknuti loše, a to je da su dugi niz godina zloupotrebljavali da ono što se njima da, da to znaju da u neko skorije vreme brzo prodaju, preprodaju, da nemaju posle neku želju da se bore sa tim, zapravo probaju da izađu na tržište. U zadnjih par godine sad malo praksa drugačija, zapravo oni koji dobijaju negde i nisu vlasnici svih tih mašina, već su samo korisnici do određenog vremenskog perioda i na takav način zapravo se trudimo da nekako zadržimo te mašine ili tu opremu što duže u kod samih dobitnika, kako bi oni probali ili iscrpili sve neke te mogućnosti da krenu i da sa tim, opet kažem, rade i sigurno mogu da žive od toga. I u principu možda da razviju čak. Tako je, druga faza onda nakon toga, ono što mi radimo, te iste organizacije, ti sami start-upovi, zapravo ti početak biznisa, u samom startu su projekti ne tako veliki, negde se kreće od raspona od 2200, i po dobitniku, pa do nekih 4000 evra, zavisnosti od donatora sa kim sarađujemo. Naravno da onda kasnije, ukoliko to zaživi za godinu ili dve, oni imaju pravo da apliciraju za to proširenje biznisa, to je taj Startup program 2, gde su već grantovi od 7000 pa naviše evra, što znači da ako se pokaže da je to uspešna ideja bila, same organizacije onda idu i podržavaju ponovo te iste biznise. Dobro, kada su u pitanju naši ljudi ovde, koliko se oni snalaze u tome da podnesu projekat, da li im se pruža neka stručna pomoć? Pretpostavljam da tu ima i ljudi koji nemaju visoko obrazovanje, neko da bi se snašli u tome i tako dalje. Pitanje jako dobro. U sklopu odeljenja ekonomskog razvoja postoji jedan sektor koji se zove Centar za ekonomski razvoj, gde su ljudi koji u njemu rade, radnici, zapravo službenici, su obučeni da pruže pomoć u svakom pogledu, znači u popunjavanju svih tih aplikacija. Zavisnosti od granta do poziva, nekad aplikacije znaju da budu poprilično komplikovane, ali smo zato mi tu da ukoliko nekom baš ne bude jasno, da onda odradimo kompletno, bukvalno, čitav proces apliciranja u ime svakog kandidata. Za sada smo to uradili u ogromnoj većini slučajeva kod svih, tako da bi i sada iskoristio priliku da se zahvalim svim kolegama koje su u ekonomskom razvoju, u odeljenju ekonomskog razvoja, na podršci koju pružaju kako bismo osnažili našu opštinu i naše građane. Kada je u pitanju poljoprivreda, da li su to isti ti porodični mali biznisi ili postoji projekti koji se odnose baš samo na poljoprivredne radove? Ima deo, naravno u odeljenju, u samoj opštini postoji i direktorat koji je poljoprivreda, znači koji se bavi takođe grantovima, gde se sada brzo očekuje dodela nekih, koliko sam razumio, motokultivatora i drugih nekih priključnih mašina. Mi imamo svakako dobru saradnju sa svakim direktorat ima odličnu saradnju unutar opštine i onda se tako dopunjujemo. Onda kada je specifičnost u mom slučaju da je nešto vezano za poljoprivredu, onda mi konsultujemo odeljenje poljoprivrede. Sada ćemo brzo imati jedan poziv takav koji će biti za žene u poljoprivredi. Zapravo gde se bazira više na tu poljoprivrednu proizvodnju, u toj varijanti mi svakako konsultujemo i uključujemo kolege iz sektora poljoprivrede. A kako, evo, činjenica je da nezaposlenost je problem u celom svetu, počevo od naše opštine, preko, znači, šireg regiona i tako dalje, to je nešto sa čime se svi suočavamo svuda. Koliko među tim mladim ljudima ima ljudi koji su zainteresovani da započnu nešto, da ne sede kod kuće, nego da, recimo, eto tako, počnu nešto da radi? Pa da budem najiskreniji, ja lično i rukovodstvo opštine smo očekivali da interesovanje za takav neki vid pokretanja proizvodnje ili upošljavanja samog sebe, očekivali smo da zainteresovanost bude malo veća. Međutim, evo ja sada isto bi iskoristio priliku da apelujem na sve one koji imaju ideju da obavezno se jave opštini, u ovom slučaju meni, ili u onog momenta kad gradonačelnik ima prijem građana.
da izraze svoju želju i da onda u tom momentu porazgovaramo o ideji kako i na koji način da to razradimo, da to bude prihvatljivo, da li zapravo tu postoji realnih osoba da se to odradi. Mi smo svakako otvoreni za saradnju i tekako i ponovo opet kažem iskoristio priliku da pozovem sve one koji imaju ideju ili planiraju da nešto pokrenu da se jave nama na jedan vid konsultacije oko svega toga i da nakon toga kad budemo dobili određene pozive koji će podržati njihovu ideju da ih tada uključimo. Znači, otvoreni ste za konsultacije tog tipa da mogu da dođu, da prosto se posavetuju šta bi mogli da urade sa sobom. Apsolutno. U kakvom smo sad trenutno, kako u stanju kao opština kad je u pitanju ekonomski razvoj? Pa, jako je teško da se priča na tu temu i da se daju neke precizne analize. Opština Gračanica je pretežno se bavi poljoprivredom, znači ruralnog je tipa i nekako mislim da smo, da bi to možda bila tema za nekog drugog sagovornika, ali eto čisto da kažem neko moje viđenje stvari, a to je da zapravo smo mi nekako zadržali sve te stare kulture, misleći na pšenicu, kukuruz, ječem i tako to, ne vidim, ili pak možda možemo da primetimo da je nešto u zadnjih par godina voćarstvo u nekom porastu, što se tiče sami tih zasada voća. Mislim da bi trebalo da ljudi možda neke svoje te planove preusmere u neki drugi vid razvitka poljoprivrede, ali opet kažem, verovatno nije lako, možda nekad i slaba edukovanost samih ljudi dovodi ili zapravo doprinosi do toga, ali opet ponavljam da smo tu, da porazgovaramo, da možda ljude usmerimo šta je to što bi možda njima bilo isplatljivije sa istim, možda nekad više ili nekad manje uloženog truda i rada. Tako da smo tu, opet kažem što se tiče same poljoprivrede, mislim da bi opet verovatno vama bio na tu temu bolji sagovornik neko drugi. Da, ali evo još za kraj onako lično mišljenje i konstatacija bez nekog zvanične analize, ali čini se nekako da još uvek naši ljudi nisu dovoljno naučili da brendiraju svoje proizvode, da ono što proizvedu da na pravi način izreklamiraju da mu obezbede dobar plasman. Nekako se tu stane, mislim da bi tu verovatno trebalo još da radi na tome. Pa mi nismo, to je već neka druga faza kasnije, mislim da mi trenutno svi oni koji se bave bilo kojim vidom proizvodnje, bar one podatke koje ja imam, ajde ne kažem svi, ali jedna ogromna većina, proda sve ono što proizvede i onda verujem da neki ozbiljan trud na samom marketingu i nije trebalo raditi, ali verujem da negde ako se baziramo na tome da radimo ka jačanju tih nekih malih i srednjih preduzeća, onda će naravno i to biti neka tema za neki sledeći put, s obzirom da vam sada pristup internetu i društvenim mrežama u mnogome olakšava ajde sam taj marketing, da tako kažem, eto, trebalo bi da se možda malo ljudi pozabave i time kako i na koji način odraditi da to neko provedeno vreme na internetu i na društvenim mrežama iskoriste u najbolje mogućem svetlu. A kvalitet se nekako uvek sam pročuje po sebi kad neko nešto radi. Pa moje lično mišljenje da, jer nekad i sama reklama za određeni proizvod nije ni potrebna, ali svakako će verovatno, ukoliko kapaciteti rastu, a nama je to cilj, da se javi potražnja samim tim za nekom većom prodajem. Hvala puno na ovom gostovanju. Hvala vama još jednom.